Dobro je, gospodine Jovanov, što su čuli poljoprivrednici šta vi mislite o poljoprivredi. To je politika Srpske napredne stranke, da treba ugasiti tu granu privrede, i radite vrlo posvećeno na tome već punih 12 godina. I to što govorite pokazuje vrhunsko neznanje, jer sve zemlje investiraju u poljoprivredu i pomažu subvencijama mnogo više, mnogo, mnogo više nego što to radimo mi. Pa ta Evropa 30% budžeta ulaže u poljoprivredu i proizvodnju hrane, ali to vi pričajte, a ljudi će sami videti. Ima 1,5 milion poljoprivrednika u Srbiji, pa valjda će čuti šta ste im poručili. Što se tiče modernizacije o kojoj govorite, jel to mislite da ćemo rudnikom da se modernizujemo? Kao što se Afrika modernizovala od dijamanata? To mislite? Ne, gospodine. Modernizacija je proizvodnja sofisticiranih tehnologija, novih znanja, IT-a, automobila, a ne kopanja rude i uništavanje zemlje. Jer da je to modernizacija, daleko pre nas bi Evropa otvarala rudnike i radila to što nude sada nama da radimo. A što se tiče lidera za proteste, meni to ne zanima. Ja se ovde samo borim da branim Srbiju od vas, koju hoćete da pojedete i da je ukopate. I to je jedina misija. Ne zanima me ništa drugo. Živim tu sa svojom porodicom, sa svojom decom i želim da ostanu tu da žive. I borit ću se protiv vas i sumanute politike sa svima. Bez dileme. I što se tiče nikla, uopšte me ne zanima ko je dao istražne radnje, ko nije, šta je bilo i kako je bilo. 2013. smo se suprotstavili i to smo zaustavili. A ovo što ste vi, gospođo Brnabić, rekli, ja se potpuno slažem. Potpuno se slažem da živim u jednom nenormalnom ambijentu. Ali ću da vas podsjetim. Pa vi 12 godina kreirate taj ambijent. 12 godina vladate u Srbiji. Imate sve vaše Pinkove, Informere, medije. Pa mi govorimo, zube otupi smo. Govoreći vama, pa dajte ljudi, malo spustite loptu sa tim agresivnim nastupom, targetiranjem ljudi, maltretiranjem svakog čoveka koji se usudi da kaže nešto protiv vaše politike. I sad se budite i kažete, pa pogledajte šta se dešava u Srbiji. Stvarno? Pa ko je kriv za to? Ovi ljudi krivi ovde što sede. Pa ne bih rekao. Kontrolišete ceo prostor 12 godina. Suvereno. Vi šaljete poruke. Vi kreirate sliku stanja u društvu. Vi ste ti. I sad tražite da delimo krivicu. Pa neće moći. Neće moći da delimo krivicu. Ali da smo protiv toga da bude agresije, da bude nemira, da, jesmo. Ali počnite malo da slušate građane. Ali ne tako što ćete krađom, pritiscima, kupovinom da kradete izbornu volju i da uzurpirate vlast, nego tako što ćete da poštujete Srbiju, njene institucije i njene građane. Hvala. Gospodine Jovanov, slobodno možete da pročitate svih 9 stavki zašto sam ja prekršajno osuđen. Slobodno. I to da sam kupovao protivgradne rakete, i to da sam društvu za mentalno nedovoljno razvijene osobe prebacivao novac, i to da sam prskao komarce posle poplava, i to da sam nastavio da plaćam kredit koji je uzeo neko pre mene, apsolutno. Nikakav problem s time nemam, ali to je naravno vaš manir da lažima pokušavate, kad nemate argumente, da sagovornike na bilo koji način diskreditujete. Što se tiče fabrike automobila i modernizacije, pa ajmo da obrnemo stvari. Ajmo prvo da napravimo tu fabriku automobila, a onda da vidimo ko će da kopa litijum. A vi hoćete prvo da uništite zdravlje i živote ljudi, što im je ustavom zagarantovano, teritoriju, zemlju, vazduh, sve, da napravite deponiju, da napravite još jedan Bor i Majdanpek sada u zapadnoj Srbiji, pa ćete onda da krenete ka centralnoj. Pročitao sam vam, 86 dozvola je izdato. Pa niko nije radio toliko nikada protiv svoje zemlje kao što radite vi. I vi nekome sada držite ovde pridike i lekcije šta treba da radi, šta je modernizacija. Vi ćete meni da pričate o poljoprivredi i o tome šta se dešava i kakvi su trendovi u poljoprivredi širom Evrope i širom sveta. Da znate nešto, shvatili biste koliki je to resurs. I nikada nisam rekao da je to glavna grana i da može biti glavna grana privrede. Ali vrlo važna za svaku zemlju koja danas ima poljoprivredne potencijale, kao što imamo mi. Za razliku od vas koji ne znate, ja znam da danas pustinjske zemlje pretvaraju slanu vodu u slatku i pustinju u plodnu zemlju da bi proizvodili hranu. Ali vi to ne znate. I zato imamo 1 milion hektara utrina obradivog poljoprivrednog zemljišta.
I zato je naš prihod od poljoprivrede 20 puta manji nego što je u Holandiji. I zato imamo 100.000 manje registrovanih poljoprivrednih gazdinstava u zadnjih 10 godina. Zato što ljudi ostavljaju svoje imanja. Pa ja se sećam šta je bilo pre 15 godina u poljoprivredi, šta je dan. Završavam samo još jedno, oprostite, molim vas. Molim vas. Dakle, što se tiče ovoga što ste mi rekli za Aleksandra Vučića, ja što se tiče izdatih dozvola, rekao sam da me ne zanima kogod da izda ako je nešto loše za državu i za narod, bit ću protiv toga. A 2013. sam bio predsednik opštine, Aleksandra Vučić, prvi potpredsednik vlade i on lično je rekao da mora da se kopa nikl. Nije se iskopao, a neće ti iskopati ni litiju. Da smo mi normalna zemlja i vi normalna vlast, ovaj čovjek ne bi smio da sedi ovde nikad i da bude ministar. Posle izjave u ovom domu, kada je brutalno uvredio kolegu Srđana Milivojevića i rekao da on hrani troje dece dok on hrani pse i mačiće. I time sve roditelje bez dece na brutalan način uvredio. Sad ga nije sramota da sedi tu. Pa nikad ne bi trebalo da sedi tu. Drugo, on priča nama ovde da nemamo znanje, da smo nekompetentni. Nemamo, gospodine Martinoviću, ali imamo obraz za razliku od vas, znate. Vi ste ti koji ste govorili da je SNS mafijaška organizacija, Aleksandar Vučić izdajnik. Kao što je i Milenko Jovanov govorio da je spas za Srbiju obaranje Vučića. I nije vas sramota sada da sedite tu i da ga branite, a i Vučiće da se sladi kako mu ljubite ruku vi koji ste ga pljuvali. Što se tiče toga ko je plaćenik, treba da se stidite. Vi nekom u ovom domu da kažete da je plaćen. Vi koji ste strani sluge, vi koji ste prodali Kosovo, vi koji ste dali Kinezima istočnu Srbiju, vi koji ćete Rio Tintu da date zapadnu Srbiju, vi ćete da kažete nekom da je plaćenik. Arapima dajete zemlju, sve ste rasprodali što može, sram da vas bude. Drugo, pričate o krivičnim prijavama. Da, podneo sam krivične prijave. I protiv vas, i protiv Ane Brnabić, i Zorane Mihajlović. Ali nema sudova, razorili ste ih. Vi koji ste uzimali koru hleba profesorkama na višoj školi, sad se usuđujete da nekome ovde držite lekcije i držite pridike. A što se poljoprivrede tiče, u nju ste ušli pre dva meseca, pa niste znali ni kako izgleda šta ni na pijaci kad odete. Pa zato i ne znate da je 2012. odnosno 2011. po popisu bilo 635.000 poljoprivrednih gazdinstava, danas je to 508, a u vašoj matematici 508.000 je više 635, ne znam kako. A što se tiče ovih javnih nabavki o kojima je govorio Jovanov, završavamo, prostite, molim vas. Samo da vam kažem, gospodine Jovanov, da, platio sam kaznu zato što sam zaprašivao komarce, davao društvu za mentalno nerazvijene osobe i tako dalje. A vi, bez javne nabavke, sprovodite EKSPO 17 milijardi evra, bez jedne nabavke.